Zdravo svima i dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Moje ime je Igor i pratite kanal Igorove recenzije. Kao što možete da vidite, vi me čujete, a ne vidite me i tako će biti do kraja ovog videa. Kao što možete da vidite, ovo su moje police i ovaj dodatak i kutije i ova gomila zato što stvarno više nema mesta nigde. Ovo gore su neke lampice koje svetle na bateriji i zaista onako lepo obasjaju police uveče kada je totalni mrak i baš je onako prijatan osjećaj zuriti onako u knjige jer zaista onako daju poseban neki čar. Današnja ideja za video je da zajedno malo pročešljamo police i da vidimo koje se to knjige nalaze iza ovog prvog reda, da kažem, tu što možete videti. Police su poprilično onako duboke, može stati dosta knjiga. Naravno, na početku nisam imao veliki broj knjiga, nisam imao saradnji toliko kako sa izdavačima, tako sa domaćim i stranim autorima. To se sve, hvala Bogu, promenilo, police su krenule da se pune baš onako jedno jako lepom i finom brzinom. Naravno, tu su knjige koje kupujem svojim novcem i uvek ću kupovati knjige jer ne želim ni jednog dinara kada su dobre stvari i korisne stvari u pitanju. Ne znam tačnije odakle da krenem, kao što možete da vidite, trudim se da mi knjige uvek budu onako poređane, ne idem ono, mislim, po pitanju boja, izdavača, formata, jer u jednom trenutku, verujte mi, kad je to krenulo da se puni, samo sam rekao, samo ih postavi na svoje mesto i popuni prostor koji je ostao, a za ostalo ćemo videti. A sada, naravno, kad se sve to bude promenilo i kad dođu nove police, planiram da malo rasteretim ovo ovde i da ostavim prostora tu za neko, evo na primjer kao što je ova sovica, na primjer, tu i ona tamo, ne vidi se sada lepo, da ima prostora prosto za neki, na primjer, ne znam, uramljeni neki lep citat ili nešto ovako da bude specifično, a da ima veze sa knjigama, neko lepo veštačko cveće ili neki cvet onako lepo da dođe. Tako da ćemo videti. Ovo ovde su uglavnom džepne izdanje izdavačke kuće Znanje. Donedavno sam imao priliku i mesto gde da ih kupim. Međutim, nažalost, ta trafika se zatvorila i više nemam gde. Jedino da odem do Niša nekad. I tako da, mislim, uvek sam nekako onako voleo da počastim sebe po par primeraka mesečno, zato što su tako i dolazila kod nas, ali nažalost to se promenilo, tako da i ovde naravno je Znanje, takođe sve to kupljeno na toj trafici, zaista je bilo onako baš prijatno ugledati nešto novo, tako da sam baš bio onako srećan što sam mogao da to priuštim sebi. E sada, šta se ovde nalazi, kao što možete da vidite, ja stvarno nemam pojma, ali tu smo da zajedno to vidimo. Tu je Hobbit knjiga koju sam pročitao i koja iskreno na mene nije ostavila toliko dobar utisak kao što je to uradio svakako film. Tu je Sofikin sela, tu je Vujinovićev slamar, tu je Tihi pacijent, Poklanjam ti zvezde, evo nisam imao pojma, verujte mi na reč da je ova knjiga tu. Što se tiče ovog ovde, to je Sanja Savić Milosavljević, sjajna domaća autorka, Ljubavna hipoteza, Mi smo ti, nema blage veze odakle mi je ova knjiga, ali stvarno vam kažem. Lice deteta, to se sećam da je neki thriller u pitanju. Ovde se trudim u ovim prvim redovima da mi uvek budu neke knjige koje su mi onako ostavile jako lep utisak. Kao što možda znate, možda i ne, Kristin Hanu obožavam, imam njena izdanja iz izdavačke kuće Znanje i naravno i naša srpska izdanja. A to su Stelina izdanja koje jako volim. Što se tiče ovog reda ovde, tu je Kate Morton, zaista volim kako piše, Tess Gerritsen, Neprikosnovena, samo što u zadnje vreme
Nije to ta Tess Gerritsen koju sam ja zavoleo tokom čitanja njenog serijala Rizzoli i Isles. Dole imamo Lucindu Ryle, imamo svašta tu nešto, raznolike neke žanrove. Ovo ovde, evo, verujte mi da nisam imao pojma da sam ovako naređao ove knjige, budi bok s nama, ali stvarno, ne daj Bože nikome, i kako ću ovo kasnije sve da vratim, ne znam, ali, Bože moj, hajde da za sada uživamo zajedno u minutima koje slede. Ovde, kao što možete da vidite, Šaptačice, sjajna knjiga, Mali dimničar je jako lop, do, lo, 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 bože, dobra knjiga, Sidney Sheldon. Ovde imamo Žene iz zamka, Petrovićeva knjiga Doviđenja koja je jako dobra, Dušan Paučković je takođe, i gde taj čovjek, kad malo bolje razmislim, nestao je nešto. Tako da, ovde imamo, kad li ću ja jedan da pročitam ovu knjigu Čarobnjak ko zna, Andy Weir, znači ja zaista obožavam ovu knjigu, jedna od mojih omiljenih knjiga, tako da drugari, molim vas, ukoliko budete u prilici, pružite priliku ovoj knjizi i ova farma i Dete 44, ja mislim da će da me prokunu jednog dana. Evo, na primer, nisam imao pojma koje knjige se nalaze ovde, malo me je sramota, ali bože moj, valjda je to tako. Sada ću da pauziram video, da vratim ovo kako je bilo, a onda idemo dalje. Evo nas opet ponovo tu. Što se tiče drugog dela ove police, kao što vidite, ovo je dodatak ovoj polici, tako da sad mi je krivo što sam proširio samo za jedno ovo da bude ovako, ali eto, ispravit ćemo tu grešku. Znači, toliko je, ljudi moji, knjiga koje nisu pročitane, ja gomilam, znači, ajde, pročitaće se to nekada, ali stvarno me je sramota, kunem vam se. Što se tiče ovog dela ovde, evo je knjiga koja je savršena takođe, je stavio negde pozadi. To je knjiga Beli kimono, autorke Anne Jones. Predobra knjiga, prelep roman za svaku preporuku i za svaku pohvalu. Ovaj autor je takođe pisac trilera koje su fantastični. Močvara, izdanje Buka, eto, prelep podsjetnik. Zaista su sve tri knjige su na jako lepom glasu i zaista su, ova knjiga je posebna, Grobna tišina, to se sećam. Ovde imamo iz knjižare roman, izdavačke kuće, imamo one njihove klasike, proces, Kafkin proces, Gospođa Bovari. Znate i sami da su njihova izdanja onako specifično, pardon, i lepa. Imamo tu Štrikove knjige, obe knjige posebne, ovu knjigu još uvek se trudim negde da skapiram i ne znam da li sam je skapirao na pravi način, ali je jedna od najposebnijih i najjedinstvenijih knjiga koje sam ja pročitao do sada u životu, tako da zaista bih voleo da ste i vi pročitali i da imate možda eto u planu da pročitate. Lizuška 11 godina je takođe jedan jako emotivan i specifičan roman i sećam se da je na mene ostavio jako veliki utisak, tako da imate od pre par godina utiske o toj knjizi, možete da pogledate. Dobro znani Šaptač, o njemu nećemo puno da pričamo, zato što je čovek, znate sami da je poseban. Pa da krenemo, drugari, ju vidite, ovde ima čari, znači sad kad bi me Piper videla, tačno bi me sledila, a Pru bi me jednim zamahom ruke oterala, da ne kažem gde, kuku mene, Bože, no prosti. Znači, ovde, drugari, ima toliko dobrih knjiga, ja više ne znam gde ću ove knjige, i baš je duboko, kao što možete videti. Imamo Čokoladni snovi, imamo Dalibora Vukića, to je domaći pisac, odakle meni ova knjiga, ne znam. Posebna knjiga, takođe Marioneta, Biljana Lavanja, gde li je ta žena nestala, nismo se čuli, pitaj Boga odkad. Čari, dakle, meni ove knjige, ali ja stvarno ne znam. Kad li ću jedan da pročitam i ovu knjigu koju svi hvale, čovek koji je Kaluđer, ja pa čovek. Pa dobro, i on je kuku, bože, šta li jedan lupetam, bože, gospode.
Drina Steinberg, njena sjajna trilogija. Imamo Sandru Braun, ovo nemam pojma šta je. Žena u kavezu, Senka vetra, Tri šoljice čaja, Tracy Chevalier, odakle meni ova knjiga, ne znam. Pa onda šta, a dobro, ovo već znam. Gospode Bože, kad vidim ovu knjigu, ježim se. I to je to što se ovdje tiče ovog. Aha, dobro, sad ćemo se to zavratimo. E, idemo dalje za iste pare, što bi se reklo. Ne znam šta se desilo s izdavačkom kućom Vaganar, ili kako se već akcentuje, ali bih voleo da se osnivač javi, Milena, da vidimo šta se tu dešava. Nadam se da je dobro i ukoliko slučajno gleda ovaj video, veliki pozdrav za nju. Ovdje imamo Lenu Mandu, znate da sam vam već pričao koliko je meni ova autorka draga, koliko je posebna ovaj za mene, tako da ukoliko se dvoumite što se tiče nje, imate sve moju moguću preporuku. Šta se krije ovdje da vidimo? Ovdje Daniel, Severna kapija, imamo domaće autore, koliko vidim i to baš tu sam te poslao da sijaš. Nemam pojma ko je ovo. Aha, dobro, sećam se, ovo je bila saradnja od pre nekoliko godina, valjda. Pa imamo, evo ga, pa da. Ovo je rasprodato izdanje, Corina Boman, jako dobra knjiga. Krvava loza, pročitao sam je pre nekoliko godina. Također sjajan thriller, nismo stigli da se oprostimo. Ovo nemam pojma. Ovo je također, ne znam. Ova knjiga mi nije nešto legla. I ova. Evo ga Suljo i Hure. Nemam pojma odakle mi ta knjiga. Ovdje je Sidney Sheldon. Imam ovdje Danielu Steele. Nebo je zvalo moje ime, to je također jako posebna knjiga i jako specifična što se autorke tiče. Tako da, eto, bilo bi dobro da, mislim, to su sve knjige koje sam ja davnih godina pročitao. Ovdje imamo neka ukoričena izdanja, Irving Stone, blage veze nemam, Damjan Stefkić i Irina, to je serijal valjda koji nije pipnut. Pekićevo besnilo. Neki domaći autori. Kad li ću da pročitam ovu trilogiju od Robertsove, veze nemam. Ovdje su neka džepna izdanja. Ovdje imamo čak ovakove šanare. Kad li ću to jadan? Bože, bože. Ovdje ima također neki trileri, Vulkanova izdanja su, kao što možete vidjeti. Neke knjige koje su nama vrlo dobro poznate. Ovdje je skoro u celom redu Nora Roberts, sem ovih par knjiga. Također želim da pročitam Sedam muževa Evelyn Hugo, zato što je jako hvaljena knjiga. Ovdje također imamo neka... Joj, kad li ću ovu knjigu da pročitam? Kažu da je mnogo tužna, kao i sam film. Ovdje imate isto također ukoričene izdanja Markesova. Ovdje imate Stephena Kinga i Zelenu milju. Tu knjigu ne smem da čitam, nisam spreman psihički za nju. Tako da ovdje jadan više ne mogu tamo ni da priđem zbog ovog mog knjiškog ormarića, ali bože moj, snađi se, poćuti. Ovdje gore također ne mogu sada da priđem, ali ću se potruditi čisto zbog vas, a i zbog sebe, da vidimo šta se tu također krije. Samo bih voleo, društvo, da me ne shvatite pogrešno, da pomislite kako sam ja nemaran prema svojim knjigama, ili kako se pravim važan, pa ja sad tu kao ne znam koje knjige imam. Ja verujem da je knjiški haos u svakom domu, u bilo kom domu gde se nalaze knjige, i da ponekad koliko god vi želite da imate prosto uvid u to,
koje knjige se nalaze na vašim policama, na kom su mestu one postavljene, da ponekad prosto izgubite to iz vida ili negde ode vam sa strane, što se kaže. Znam da postoje raznorazne, mislim, možete vi na običnoj svesci da pišete koje knjige sve posedujete u vašoj kućnoj biblioteci, to je jako lepo ko ima živaca za tako nešto i vremena, naravno. Ja, koliko god jadan, pokušao ponekad da imam i planer, i rokovnik, i svašta nešto, ja se uvek, to, uvek me nekako uhvati neka mrza, uvek nekako sam umoran ili od posla ili od života, što se kaže. Pa nekako mi ode to onako, a ja želim, stvarno želim da imam prosto negde to evidentirano, ali eto, ponekad čovek koliko god nešto želi, prosto ne može. Ovde koliko god mogu prići, imate knjige iz izdavačke kuće Sezam Book, imate jako dobro poznatu Svetlanu Aleksijević, pardon, njene knjige su mahom rasprodate, nekadašnji Evrobook koji je nažalost zatvorio vrata svoje izdavačke kuće. Ovde imate Ulični mačak Bob, joj, kad se setim tu te knjige. A imate, evo ovo mi je duplikat, nismo stigli da se oprostimo, nisam imao pojma o tome. A Crveni adresar, evo i Elif Šafak želim da čitam, ali ne znam, prosto ne znam, ne znam, svakim danom izlaze, pa evo meni je i ova knjiga zapravo višak, Mali dimničar. Mislim, imam duplikat, ne višak, ili kako se već kaže. Nećete mi zameriti. Rasprodato izdanje, ali nedavno je Laguna reizdala ovu knjigu, moramo da razgovaramo o Kevinu. Ove su sve knjige koje sam nedavno pokazivao u knjiškim novitetima. Imamo Lucindu Riley, Pričetata Solta, ovo ću tek na kraju da vidim o čemu se radi. Imamo Ahilov Pev, vrlo dobro poznat, ja imam ovo Evrobukovo izdanje. Imamo svašta tu nešto, ljudi. Jao, Ruta se peti, znači, ljudi moji, ova žena, kako piše, ukoliko volite kako piše gospođa Hana i gospođa Morton ili gospođice, ovu knjigu ćete jako voleti, jedna preemotivna knjiga u izdanju Urban Ritza, zaista posebna knjiga, posebna autorka, ukoliko je niste pročitali do sada ili bilo šta njeno, imate ogromnu moju preporuku za to. Jao, crkvo Božja, znači tačno će da me prokunu i ovi autori, i ove knjige, i ove police jadne, gde li ovo da spustim, nemam pojma, to je samo počnem ja da nešto. Odakle meni ovo svođenje računa, ne znam, ovu knjigu znam da sam dobio, taknuta nije. Sneško, znači toliko je poznata ta knjiga, nema potrebe više pričati o njoj uopšte. Ovde imamo šta je ovo, Bože moj? Ovde imamo Silmarillion, pre nego što odem, takođe dobra knjiga. A onda je nestala sjajan thriller, ovo je Kosmosove knjige, jel tako? Znači ja pitam vas ko da vi znate. Jao, ova knjiga predobra, znači Alejandro Palomas je predobar. I ovde imamo, gospode Bože, Aileen Gudge, znači Gudge, tačno bi me gađala s nekim Gudgeom, što god, znači vrt laži, okej, vrt laži. Ovde imamo Alhemičarevu kći, Sevastopoljsku ružu. Bože, znači ova ruža bi me izbola sada da može, znači čekajte samo malo. Znate ono, drugari, kad nešto želite i onda se sve spetljate i onda naravno, verovatno ću i ovog puta biti pogrešno shvaćen, koji i uvek, ali Bože moj, bitno je da je volja tu, a ovde zaista ne znam, lela, neka knjiga je pala ovde. Jadna. Lele, tiha žena od Kuksanove. Pa nema, pa ne, znate šta, oduzmite mi sve ovo. Evo, oduzmite mi. Znači, ja ovu knjigu tražim i htio sam da je pokažem u onom videu gde sam prikazivao zaboravljene knjige i ujedno da vam preporučim te knjige. I evo, jadna gde je bila. Sva sreća, evo, malo se oštetilo ovde, ali to ćemo da ispravimo.
Ma ne, ma meni treba zabraniti da ne obastra. A ovde, ukleta kuća na brdu, to ima i ona serija. Ja ne mogu od ovog mog ormara ovde, čekaj da vidim. Takav je Frost, to su ona Everbookova stara izdanja i oni trileri njihovi dobro poznati. Ovde imamo, aha, nemam pojma. Ovo ovde na ovamo su sve dobre knjige, to znam, to sam zapamtio. Ovde je dole, Gospode Bože, znači Bože, meni dođe da vrisnem sad ovde. To ćemo drugari nekom drugom prilikom, ok? Nemojte da mi zamerite, evo već 20 minuta, znam da neki ne vole kad su dugometražni video snimci, a i malo se iznervirak pravo da vam kažem, a nije mi to bila namera, kunem vam se. Tako da, drugari, ukoliko vam se svideo ovaj video, lajkujte, komentarišite, delite, pretplatite se na kanal. Mogu raditi i drugi deo ovog dela, ovde nije nikakav problem, samo da se sve ovo raspetlja, ja ne mogu da vam opišem koliko jedva čekam to. Tako da, drugari, najbitnija pouka ovog i svakog mog video snimka je da čitate knjige, da uživate u knjigama, da dopustite svakoj knjizi da vas iznenadi, da vas nečemu nauči, da vas promeni, da vas knjige motivišu, da nastavite dalje koliko god vam ponekad teško bilo, koliko god ponekad mislili da je sve otišlo dođavola, da nade više nema, ukoliko ste izgubili volju, ukoliko planirate da se predate ni pod tačkom razno, to nemojte da dozvolite sebi. Uživajte u životu, cenite život, čitajte knjige i to je najbitnije. Ne zamerite ovom mom knjiškom haosu, nije namerno svakako. Znate da je svaki moj video snimak spontan, da ništa nije namontirano, izrežirano, da 100 puta u toku videa kažem pardon ili sebe ispravim, tako da najbitnije, drugari, biti svoj, biti iskren, biti jedinstven, da vas ljudi prihvate onakve kakvi jeste i da ne menjate sebe. Mislim, možete vi menjati sebe, ali zbog sebe, ne zbog drugih i budite ponosni na ono što jeste, takvi kakvi ste sebi najbolji i to je najbitnije. A mi se, drugari, vidimo veoma, veoma uskoro čim završim knjigu koju trenutno čitam, pa ću vam svakako prikazati i reći svoje najiskrenije utiske o njoj. Vidimo se!